Zamislite da sutra izađete iz svoje kuće, stavite ranac na leđa, krenete da hodate, bez automobila, aviona, voza i bez toga da se ikada vratite kući nekim prevoznim sredstvom. A cilj je obići celu zemlju, peške. Na papiru zvuči ludo, ali onda se postavlja jedno mnogo zanimljivije pitanje. Da li je to uopšte moguće? Jer čim počnete da razmišljate o tome, pojavljuju se problemi na koje verovatno niste ni pomislili. Prva stvar koju moramo da rešimo je jednostavna. Koliko je zemlja velika? Obim zemlje na ekvatoru je oko 40.000 km. I kada to čujete, verovatno pomislite, dobro, samo 40.000 km. Ali hajde da to prevedemo na nešto što možemo da zamislimo. Ako biste svakog dana prelazili 30 km, trebalo bi vam više od 3,5 godine da pređete ukupnih 40.000 km. Svaki dan, bez pauze, bez bolesti, bez povrede, bez dana kad vam se jednostavno ne ustaje iz kreveta. Ne možete samo da nastavite krug oko zemlje i krenete. Na putu vas čekaju kontinenti, okeani, planine, pustinje, džungle, granice i još mnogo toga. Ali postoji nešto mnogo gore. Okean. Jer ne možeš da hodaš preko okeana. Zamislite samo da ste prešli 1000 km. Mesecima hodate i konačno stignete do obale. Pogledate ispred sebe, a tamo 1000 km vode. I tada shvatite, pešačenje je upravo završilo. Ili možda nije, jer upravo ovde priča postaje mnogo zanimljivija. Postoje ljudi koji su zaista pokušali da obiđu svet koristeći samo snagu svog tela. Na primer, Erden Eruč je između 2007. i 2012. godine obišao svet koristeći bicikl, kajak, pešačenje i neverovatno veslanje preko okeana. Njegovo putovanje trajalo je više od 5 godina i prešao je preko 66.000 km. Hajde da promenimo pitanje. Ne moramo bukvalno da hodamo po vodi. Pretpostavimo da čovjek može nekako da pređe okeane, ali da se svaki kilometar na kopnu mora preći hodanjem. I sada dolazi zanimljiv deo. Jer već postoji čovjek koji je pokušao nešto neverovatno slično. Njegovo ime je Karl Bushby. Godine 1998. krenuo je iz južnog dela Južne Amerike sa jednom idejom, da stigne peške do svog doma u Engleskoj. Ali on nije sebi postavio normalna pravila. Imao je dva. Prvo, nema prevoza, drugo, ne sme da se vrati kući dok tamo ne stigne peške. I onda je počeo put koji je trebalo da traje oko 12 godina, samo što nije trajao toliko. Bushby je prolazio kroz Južnu Ameriku, prolazio je kroz Ande, prolazio je kroz Centralnu Ameriku, Meksiko, Sjedinjene Američke Države, Rusiju, Mongoliju, Aziju i sve to zvuči impresivno dok ne shvatite jednu stvar. On nije mogao samo da ide najkraćim putem. Neke granice bile su zatvorene, neke rute su bile opasne, a onda su tu bili prirodni problemi. Poput džungli, pustinja, led, planine i jedan od najpoznatijih problema njegovog puta bio je Beringov Moreus. Ovaj Moreus je granica između Azije i Severne Amerike. I sada zamislite da ste došli do kraja kontinenta, a između vas i sledećeg kontinenta nalazi se more. On je pokušao da zadrži ideju neprekinute pešačke rute i prelazio je ekstremne deonice puta poput zaleđenog mora. I upravo tu shvatamo nešto. Problem nije samo koliko možete da hodate, problem je da li planeta uopšte dozvoljava da nastavite. Sada zamislite sebe. Prošlo je godinu dana, druga godina, treća, stopala vas bole, ranac je težak, spavate gde možete i konačno ste prešli desetine hiljada kilometara. Ali onda dolazi povreda. Ne možete da hodate, pa šta radite? Ako sednete u automobil, kršite pravila. Ako odustanete, godine rada mogu da nestanu u jednom trenutku. A ako nastavite,
Morate da prihvatite da će vaš put trajati mnogo duže nego što ste planirali. To se upravo i dogodilo Bushbiju. Njegov put, koji je prvobitno zamišljen kao ekspedicija od oko 12 godina, protegao se na skoro 3 decenije zbog finansijskih problema, viza, političkih prepreka, zatvaranja granica i pandemije. Ali koliko je zapravo moguće preći peške za jedan dan? Recimo da niste profesionalni ultramaratonac, recimo da ste obična osoba. Možda možete da hodate 20 km, možda 30, a ako ste baš spremni, možda i više. Ali ne možete svaki dan da date maksimum, jer telo mora da se oporavi. Zato ćemo uzeti prilično ozbiljnu prosečnu brzinu, 30 km dnevno. To znači da bi 40.000 km izgledalo ovako, oko 1333 dana hodanja. To je više od 3,5 godine. Ali samo ako biste hodali svaki dan. A sada da ubacimo realan život. Dane odmora, bolesti, povrede, granice, čekanje dozvola, loše vreme, izgubljeni dani, oprema, hrana, spavanje i kilometri koje ne možete da pređete. Odjednom, 3,5 godine više ne izgleda toliko realno. Možda pričamo o 5, 6, 7 ili još više godina. A onda dolazi najluđi deo. Kada gledate globus, sve deluje jednostavno. Samo ideš oko planete. Ali pokušajte da nacrtate stvarnu rutu. Odjednom dobijate nešto ovako. Ovde je granica, ovde je planina, ovde je pustinja, ovde je ratna zona. Ovde nema puta, ovde je džungla, ovde je okean. Ovde država ne dozvoljava prolaz. I zato bi prava ruta bila mnogo duža od običnog obima zemlje. Zbog toga su neki ljudi koji su zaista pokušali da obiđu planetu peške prelazili desetine hiljada kilometara. David Kunst je, na primjer, između 1970. i 1974. prešao 23.250 km kroz 4 kontinenta. Dakle, nije moguće samo u teoriji. Ljudi su već hodali oko sveta, ali onda se postavlja jedno drugo pitanje. Postoji ogromna razlika između prešao sam oko sveta koristeći samo ljudsku snagu i napravio sam neprekinutu rutu u kojem sam svaki kopneni deo prešao peške. Prvo je već ostvareno, drugo je mnogo komplikovanije. I tu se vraćamo na početak. Ako bukvalno zabranimo svaku vrstu prevoza, ako moramo da hodamo svaki metar kopna i ako ne možemo da teleportujemo čoveka preko okeana, onda je odgovor sasvim jednostavan. Ne možeš bukvalno obići celu zemlju samo hodajući. Ne zato što čovek nije dovoljno izdržljiv, nego zato što je planeta napravljena od kopna i ogromne količine vode. Ali možda je najzanimljiviji deo cele priče nešto sasvim drugo. Mi često mislimo da je najveća prepreka ovakvog putovanja ljudsko telo. Noge, stopala, umor, glad, bol, ali ljudi koji su pokušavali ovakve stvari otkrili su nešto potpuno drugačije. Najveća prepreka često nije priroda. To su granice, novac, vize, ratovi, birokratija i vreme. Jer kada krenete na put koji treba da traje nekoliko godina, svet se za to vreme promeni. Granice se zatvore, pravila se promene. Počne pandemija, dođe do rata i odjednom vaš najveći neprijatelj nije planina ispred vas, nego čekanje. A možda je upravo zato priča Karla Bushbija toliko neverovatna. On je krenuo 1998. godine i skoro 3 decenije kasnije još uvek završava svoj isti put. Jedan čovek, jedan ranac, jedna ruta i hiljade kilometara između njega i kuće. Zato, ako me pitate da li je moguće obići zemlju peške, odgovor bi bio ne baš onako kako zamišljamo. Ali ako ste spremni da hodate godinama, da prelazite kontinente, da rešavate probleme za koje niste ni znali da postoje, onda je neverovatno blizu tome da odgovor bude da. I možda je to najbolja stvar koju ovaj put može da nas nauči. Jer planeta izgleda ogromno dok je gledamo sa kauča. Ali kada jednom napravite prvi korak,
sve počinje da izgleda malo drugačije. Ukoliko vam se dopao sadržaj, obavezno lajkujte video i zapratite kanal u znak podrške. Vaš gospodin X.